Ko je najgotivniji u backstage? S kim da pričamo? Manekinki? Jesu manekinki? Ja, pa ne znam. Ne znam. Nisu. A šta ti radiš, šta je tvoj posao? Moj posao je uglavnom pomažemo oko slaganja garderobe, dok je traje revija, onda njih preslačimo i tako. Manekinki. Preslačiš manekinki? Kako je to iskustvo? Jao, naporno je. Stvarno naporno je, ovo nisam znala, da. Ali eto. Kako imaš boje? Pred 2 dana sam napravila posao. Srećan noć. Hvala. Kako se zoveš? Darija. Nice to meet you, Darija. Ja sam Jovan. Ovo je before after. Stvarno, mogu da vidim kao... Malo. Šta je to? Den masan, nisam neo pojma. To je masan ten, to je u pozorištu. Farbaju crnice koje ne postoje na sceni. Crnjak. Što si obrisio? Pa sad ne znam. Obrisao sam. Masno, da se ne umažem stava, mi se ne razmažem po licu, na kameri sam ono potpozam. Profi. Šta radiš? Evo, ništa, Blejca, ono. Madonna. Ja nikad nisam bio, meni ovo prvi fashion week i mogu ti reći da sam oduševljen. Da. I kako... Kako Cukni možeš da... Ajde kao, da je snimimo. Nešto radila, a? Šta smo radili? Ništa, ovo je za privatnu kolekciju. Aha, on sam dobila. Privatno sam dobila. Dobar torzo. Ja vežbaš? Ponekad, kad imam vremena, teretan, Trčanje? Koliko trčiš? Pa otprilike 2-3 put nedeljno, po 2 sata vremena, nisam siguran. Sat? Pa to je preko 10 km, a? Tako, nikad nisam merio. Nemam taj telefon pa... Jel se stalno smiješ? Stvarno? Ba da. Zamislite, znaš na igru kao treba se gledam, da sad kao ko će prvi da se smije kao gubi. Ne bi izdržala uopšte ništa, stalno bi te dobio. Probaj da budeš odmah. Nemoj da budem ozbiljna, pored tebe tako slatko, ja stvarno ne znam da ću moći. Nemoj mi laskaš, samo se potrudi da mi budeš ozbiljno za seku minut, kako da izdržiš. Ne znam. Bravo. Dobro, to je to, da. Gde si Nenade? Ne moramo da pričamo. Ne moramo pričamo, samo izgledaš strahova, pa kao malo se slikamo. Šta radiš? Zbog... Nisi mi prepoznao. Kako olakšanje. Nadam se neće da se zapleteš. Molim, znači sve vreme ti se već 5 dana samo tome i razmišljamo na taču, Ne možeš, znaš da negativne razmišljanje možeš da prezoveš stvari. znam, ali ja sam prokleta škorpija i to je... Ja, ne, prokleta škorpija. Znači da uradimo jednu malu meditaciju da se ne bi zaplela. Ovo hoće prvi da se rasplače. 22 godine ima neke. Da. Tako da sam sama sa sobom i sa vama došla to da proslavim. Ćemo popijemo nešto. Pa posle, čekaj, znaš. Šteknula sam tamo ispod Spendera. Ne znam da li možeš pijena na pistu. Mogu ja, zavisi ono koliko bi treba da se napijem. Nisam nikad bila pijena na pisti. Davali su mi dosta, ali nisam uspela se napijem. Trebaš ovdje visoko. Da padne. Dalje, dalje. Evo, izlazim iz backstage. Ne, on se rastužio, gotovo. Čekaj da ga zagrejem. Biće sve u redu. Biće sve u redu. Hvala ima.
Čao.